stvarno mnogi od tih ljudi ja sam i upoznao i mnoge cenim. Kaliopi obožavam. Znači, ja kad sam saznao da ću nastupati u Skoplju, ja sam bio u fazonu, odmah Kaliopi da javim da ne dođe. Ja je toliko volim, ja njoj nikad ne bi priredio da mora da me sluša kao i vi, brate. Stvarno, predivna žena. Ali, brate, domaći pop rock nema smisla. Naprimer, najveća zvezda sa ovih prostora, pomenuo sam ga, Zdravko Čolić. Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije kao da si rekao Filip Ugrenović ili Marijana Aranđelović. Ili, kako se zoveš, devojko, izvini? Kako? Rusina. Ajde neko drugi. Kako se zoveš, devojko? Pa misli, jesi stavila nešto u usta od jutros? Kako si pocrvenela na dijeti, nisi sigurno, jel? Izvini što se šalim na tvoj račun, znaš, ali baš me zanima da li tvoj dečko može da me prebije i onda prilika je... Prilika, ne, brate, drži flašicu vode u ruci i u fazonu je... Ti ćeš moju devojku da jebeš, hoću. Dakle, ne rećiš mi posle, ja sam Filip Ugrenović sa tačkom između na Instagramu. Ali ajde da vidite svi kako se zovete, da budemo iskreni. Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije kao da si rekao neko glupo ime. Tipa Zoran Zaev. Ne. Pa ne, mislim, Zoran Zaev. To je neki prevarant iz kraja Dripac. Ćao, ja sam Zoran Zaev. Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije čovek. Jel neko ikada video Zdravka Čolića na ulici? Niko. Zdravko Čolić kad kažeš, to je kao da si rekao Narodna banka. Meni da dođe moja devojka. Bivša. Meni da dođe moja devojka i da mi kaže jebala sam se sa Zdravkom Čolićem. Ja bi bio u fazonu, svaka čast. Jel pitao Zdravko za mene? I jel možeš da mi središ nešto? Znaš, brat, jebot, Zdravko Čolić je institut. Ja ne mogu da verujem, zamisli da neko kaže ja ne volim Zdravka Čolića. To niko nikad nije rekao. I Zdravko Čolić ima neverovatan glas, neverovatnu energiju, sjajnu harizmu, odlične pesme. Nastupao je svuda od Triglava do Đevđelije, napunio je svaki stadion, svaku arenu, svaki trg, svaku ženu koju je hteo. Izvanredan potencijal, neverovatno, prvi je počeo da đuska, sjajan glas, sjajan vokal, sjajna energija, odlične igračice, neverovatna harizma, spektakularni koncerti koji traju 4 sata, publika u transu, svi prezadovoljni jer vide Čolu, ali šta je koji kurac Selen Velen? Pa niko ne zna, ali svi pevate. Jer slušate domaći pop rock, Selen Velen. A ovamo na Twitteru pišete, Ceco Seljanko, šta je to, Didule, reci ti meni šta je Selen Velen prvo. Ništa ne znači Selen Velen. Jednom samo kad sam nastupao u Bjeljini, pitao sam jel zna neko šta je Selen Velen. I javio se dečko iz poslednjeg reda. I kaže, znam ja. Rekao, daj molim te brate, reci mi šta je Selen Velen. Da ti kažem. To su ovi iz Republike Srpske vole da jebu eventiži. Ali stvarno, čoveč, stvarno, mislim, šta to, ništa ne znam. Ja sam inače imao genijalnu taktiku muvanja riba uz domaći pop rock. Tačnije uz plavi orkestar. Frontman plavog orkestra dobio je nadimak po tome kakve pesme pravi. Loša. Ja sam u 8. razredu na ekskurziji bio u fazonu. Celo veče neću da radim ništa, a onda, pred kraj žurke, devojka koja mi se sviđa ide sa mnom da pleše uz bolje biti pijan nego star. Bio nevin do 26. Pazi ti tekst te pesme. Kad pomislim na te, stara ljubavi, žao mi je što smo bili samo dobri drugovi, ja... Kardio, jebote. A onda dođe refren. Bolje biti pijan nego star, vino ne zna da smo nekad bili srećni par. Pa čekaj lošo. Jel ste bili ili niste bili?
Ili ste bili zajedno, pa je onda ona ujutru bila u fazonu, jao lošo, ne, ja sam izašao iz neke duge veze, nije do tebe, do mene je, znaš, šta god jebote. Hari Matahari malo prepomenuti. Zbog nje su me zvali papak, ja to nisam znao. I dan danas sve pamtim, to mi je Bog dao. Jes malo teško zaboraviti papak. Lijepo lice seljančice na koljena me baci, pa sad hodam ko bez glave, to su loši znaci. Ne, to je super, Hajrudine, jebo. Hari Matahari, na njega se prže sve tetke, strine i ujne ovog sveta. A njega za žene boli kurac. Nije to što mislite. to je Joksimović. Nema veze, ali... To se vi smijete, ja ništa nisam. Ali, brate, Hari Matahari, baš ti lijepo stoje suze, ali nemoj plakati. On zapravo kaže svojoj devojci, jao što si lepa tako, ajde nemoj. Probajte nekad, brate, dobili biste šamarčinu, jevo.